Evo idemo gruzijskim putem. Put nas vodi do jednog gradića koji se zove Kutaisi. Usput slušamo gruzijsku muziku koja isto prelepa. Evo, Batumi, Bagati, pre toga biće Kutaisi. Ova naša ruta možda da bude interesantna ljudima koji su zaljubljena u vinsku priču. Zato što kad kažeš Krim, odmah pomisliš na krimska vina. Kad kažeš Gruzija, isto pomisliš na gruzijska vina. Znači ima puno sunca, planine, lepa klima, blagodatno zemljište, dobri ljudi, naravno da se pravi fantastično vino. Probali smo krimska vina, probali smo gruzijski konjak, to je isto proizvod od vina. Evo sad idemo u Kutaisi. Kutaisi je poznat po vinarijama. Čak Francuzi su došli nama, kažu da otkupili neke plantaže i pravi svoje vina. Mada ja sam srpski patriot i volim srpska vina koja je isto fantastična. Idemo da probamo vina iz Kutaisi pa ćemo da uporedimo. Evo jedan od lepih gradova Gruzije, možda niste čuli, grad se zove Kutaisi. Upravo smo u potraz za vinarijom, ali eto, pogledajte kako izgleda jedan od trgova. Ovdje je fontana, ovdje je pozorište. To je stari grad sa prekrasnom starinskom arhitekturom. Evo svadba, evo znači sveće. Kažu da gruzijske svadbe je jedna od najlepših i najveselijih svadbe gde ljudi prave feštu, pravu feštu sa nacionalnim običajima, puno gostiju i lepe hrane. Evo, iza nas je neka modernija zgrada, a dole je jedan park sa palmama, sa fontanama, sa kolonama i idemo malo, prošetamo kroz park. Evo, lepa skulptura. Ja se uklapam, samo mi fali moj klavir. Da, ovim 4 devojkama pravim društvo i da im malo pratnja na klaviru. Inače, gruzijski narod se slavan po svoje, oni mnogo voli pesmu, mnogo voli muziku, mnogo muzikalan narod, imaju fantastičan folklor i mnogo lepo pevo, imaju odličan sluh i prekrasne pesme. Evo opet naša zadovoljstva, kao da smo gladni, ali obožavamo da idemo po pijacama. Ovdje ima egzotika na svakom koraku. Neverovatno neki proizvodi koji nismo ni probali, ni ne znam šta je to, a polovina od njih ne znaju ni ruski ni engleski, znaju samo gruzijski, tako da moramo sve da probamo. I dok se isprobamo, posle nismo ni gladni, ali nešto samo jedemo od kad smo stigli u Gruziju. Zato što čovjek ne može da se suzdrži. Ima mnogo lepih stvari i ukusnih. Malo jedemo, malo mezimo, malo pijemo čaču. To je gruzijska rakija, loza u stvari naša. Slična i vina i već uglavnom ne znam koliko ćemo tu da ostanemo dok ne isprobamo sve. Svašta smo iskupovali ovo neke čudese koje se zove čurčkela, unutra orah, a odozdu vino. U Gruziji imaju suvo vino, a ovo je za meze, to je od breskve, to prostriš stolnjak, pojedeš čurčkelu, pa onda pojedeš stolnjak. Pa onda smo kupili neke začine, znači samo sam probala, ljuto mi ceo dan u ustima. A iza mene, da ne bi pokazivala prstom, znači prirodni paradajz i reklama prskan plavim kamenom. Znači neverovatno, eto vidite sve u flekicama, da se vidi da je to prirodno. Idemo dalje da iznađemo još neke čudesa na ovoj pijaci.